Kao što svaki vid umetnosti prolazi kroz promene i unapređuje se, tako se i ples transformiše, menja. Upravo zbog toga je neophodno pratiti sve novine. Baletski studio Fortuna u okviru svog godišnjeg plana bio je domaćin trodnevnog seminara namenjenog svim članovima kluba. Sa pirotskim balerinama radila je Danijela Sagić, instruktorka plesa iz Kragujevca, koja je drugi put u Pirotu u cilju da svoje bogato baletsko iskustvo prenese mlađim generacijama. Kroz seminar za ova tri dana prošlo je preko 80 članova našeg kluba, a dugujemo jednu veliko hvala Skupštini opštine Pirot, koja je finansijski podržala organizaciju ovog seminara i omogućila nama ovo uživanje. Veoma je značajno da u telu jednog igrača ima više plesnih stilova. Gospođa Danijela Sagić dolazi nama iz Stokholma, gde je u toku svih najnovih zbivanja u svetu plesa, ne samo u Evropi, nego uopšte u svetu, jer tamo dolazi puno predavača iz celog sveta i neprocenljiv znači takvog seminara i takvog jednog sticanja znanja. Novi susret sa pirotskim balerinama dao je Danijeli Sagić mogućnost da dalje istražuje. Ovoga puta krenuli smo sa malo jačim vežbicama i za zagrevanje, sa dijagonalama duž sale koje treba da uvedu plesače u nešto zahtevnije kombinacije. Koreografija je takođe nešto zahtevnije u odnosu na prvi put, gde smo se svi na neki način ispitivali, tražili da vidimo koliko može, koje su mogućnosti, koje su želje i motivi. I ovoga puta već zaista vidim veliki pomak kod ovih plesača, iako moram da kažem da svi oni imaju jako dobru plesnu osnovu, vidi se jedan kvalitetan dugogodišnji rad sa njima, jedan stabilan proces koji traje i oni su tu samo da dobiju neke nove informacije koje će možda na jedan nov način da koriste i da sve ono što već znaju prosto obogate. Stokholm, današnja prestonica novina u plesu za Danijelu Sagić, bilo je dragoceno iskustvo jer se ples generalno rapidno menja, unapređuje konstantno. Sa druge strane, klasični plesovi takođe non-stop trpe promene, pa čak i sam klasičan balet. Stokholm je, ako govorimo o tom gradu sa kojim imam iskustva, jedan od vodećih centara za kontemporari. To je savremeni ples koji se zasniva na tehnikama klasičnih plesova i klasičnog i džeza i modernog, ali je prosto inovativan u svakom smislu, koristići sve druge stilove uz jednu dobru, zaista klasičnu osnovu. Ja sam pokušala deci ovde da dam malo tog nekog novog duha, prosto neke nove poglede koji mogu da im otvore ove vidike za nešto što će oni dalje raditi. Balerinama je ovakav vid usavršavanja veoma značajan. Vežbe jesu ujutru, ali nekako to je sasvim nova energija s obzirom da je druga osoba, nešto novo na šta nismo naviknuti, nešto novo, nešto uzbudljivo i ti novi elementi koje smo naučili, to je jednostavno samo više i više što možemo da nadograđujemo, da budemo bolji. Sve ovo je za nas novo iskustvo. U početku nam je bilo teško da savladamo zato što se njen način igranja dosta razlikuje od našeg, ali smo kasnije sve to naučili. Pa naravno, nakon 10 godina igranja baleta, Danijelin trud i zalaganje oko nas svakako pomaže da usavršimo svoju tehniku igranja baleta. Svaki njen pokret i iskustvo nam je dobrodošao. Članice Baletskog studija Fortuna na ovaj način ozbiljno se pripremaju za novu sezonu, tokom koje će, pored utvrđenog plana i programa rada, raditi na nekoliko novih i značajnih projekata i učestvovati na festivalima u zemlji i inostranstvu.